Što se tiče priprema, to već traje već naveliko. 15 dana jako brzo prođe, pošto sad ove godine smo produžili jedan dan više, to je znači 11., 12., 13. i naravno 14. dan Sremske međunarodne vinijade, koje je već dignut na viši nivo. To više nije ono po seoskom načinu što je nekad bilo, gde se ima 20-ak uzoraka, sad je već vodi se na 85 uzoraka. Ja se nadam da će ove godine biti malo više. I imamo jako nagoveštaja. Prvog 11. koji se održava 11. februara ove godine, to će biti neko otvaranje te vinijade koji ćemo kuvati za meštane i koji budu donosili uzorak da malo probaju vino. Tu će biti naravno neka i muzika i neke zakuske i to veliko otvaranje jedva čekamo većinom već po nagoveštaju. Ja bih hteo opet da se zahvalim opštini Šid, turističkoj organizaciji Šid na pomoći. Naravno, tu je i kulturno-obrazovni centar koji su prepoznali tu manifestaciju koja je jako lepog značaja za Šidsku opštinu, jer puno imamo posetilaca iz Hrvatske, naravno, i iz Bosne i Hercegovine, Republike Srpske. I ja se nadam da će to biti jedno veliko druženje, jedna velika zabava. Hteo bih opet da nagovestim, opet to ne može proći bez pomoći Udruženja žena Izvor iz Berkasova, jer oni jako puno nama pomažu i kad god nešto treba, ne samo ta manifestacija, ali bilo koja manifestacija, oni su tu da nam pripomognu. Možete od 11. do 14. da uzmete ili rezervišete ulaznicu, koja je minimalna cena neka 1200 dinara, koje spada svečana večera, dodela tih nagrada, gde će biti i tamburaši poznati iz Rume. Kartu možete uzeti i u mesnoj zajednici Berkasovo, a i u samom centru dešavanja restoranu Dalas od 7 časova do 19 časova.